Postali ste dobar tim. U prvom delu prvenstva, dok niste bili u kompletnom sastavu, bilo je dosta muk. Ponekad ste čak samo sa 10 igrača išli. Sad ovo već liči na pravi tim. Malo pre sam rekao i veliku kaznenu ekspediciju ste postali. Pa da, tako i u prvom delu nismo bili baš kompletni. Trojica kadeta su trenirala i igrala sa mladincima. Mi smo se jedva sakupljali i išli na gostovanja. Igrali smo koliko smo mogli, osvajali bodove koliko smo mogli. Ali sad se sve promenilo tokom zime, vraćena su naša dva kadeta i počeli smo da pobeđujemo. Vi ste jedna od boljih ekipa i to treba se potvrdi s obzirom na to da polako, da tako kažem, pravite igru i igrate sve bolje i bolje. Pa da, mi smo tu zajedno od malena i igramo svake druge godine zajedno. I da smo od početka igrali svi zajedno, verovatno bi bili u vrhu tabele. Veliki problem su smene. Jedni rade, idu prepodne, drugi popodne i viđate se subotom. Ja govorim stalno o tim reflektorima. Kada bi mogli posle časova da ovde trenirate, ja mislim da... Pa sigurno da bi bilo bolje kada bi svi zajedno trenirali, a ne ovako četvorica nas ide prepodne, ostali popodne. Drugi put mi kad smo popodne, oni su prepodne i ne možemo da se sakupimo da zajedno odradimo trening, nego samo subotom i... Ako se to bude uradilo, ja vas za dve godine vidim u Omladinskoj ligi Srbije. Pa, nadam se. Jer to cilj? Da. Neka bude tako.